Pozdrav ljudi, Vranješ ovdje, trenutno se nalazim u Zagrebu. Evo, čekam Seriusa da dođe po mene, svi znate ko je on. Pa ćemo se upoznati, imat ću dalje vlog s njim kad budem ulazio auto, tako to. Evo ću biti kod njega na live, tako da evo trenutno kiša pada po meni, morat ću se obući. Evo vidim da će lijevat tu polako lagano, tako da vidimo se u nastavku i nadam da će se uživati u klipu. Pozdrav ljudi, Vranješ ovdje, trenutno se nalazim u Zagrebu. Ti Vranjki! Pozdrav brate moj! Tako. Evo ga ljudi Vranjki! Vidi kako sere da sam svršavio. Ti si ogroman. Ljudi nije lago. Majke moje nije lago. Brat moj, gdje ćemo danas? Ma idemo. Znaš šta Ilma će razumjeti. Ja mislim da mi moramo u žene. Ja sam to baš htio reći, ali mislim Ilma će mi jeba sve po spisku. Ma ne skiraj si, ulazi Vranješ. Koliki je lik uživo. Jebe me ova kamera. Majke mi moje bile. Šta se ja konto? Pa ti držiš kameru. Evo, tako nekako. Ponormo, pa ti si... Jesi vidio? A ići ćemo negdje da je zabavno. A zjebala nas je kiša, Vranki. Hoćeš da ti maknem taj stand što je u rukama? Ovo da maknem. Pa bit će ti lakše držati mobil. Samo ovo stisni tu, evo viš ovo. Evo ti. Stani. AirPods. Da sad se treba. Sad čujete i meni i Vrankija. Izvoli Vranki. Daj mi ga. Evo ti ga. Druže, Vranješ kaže daj mi ga. Kao daj mi ga. Stihi. Nisam, da se diraj se. Volim ja žene. Kaže Vranješ daj mi ga ljudi. Čekaj, vi vjerujete? Pa nisam dugo jebi go, zatim sam treba nešto jebi ga, zelam se. Jebote, di je jebo od Osijeka? Ništa jebote. I? Kako je, reci ti meni? Koliko vas tu živi? Ima nas 5. 5? Pa nisam u šećera. Pa tu čekaj, ne znam gdje da sad stanem za ovo malo da... Pa ne znam, evo gledam i ja jebi ga, gdje bi to bilo. Čekaj, tu ima parking. Što nas briga za drugi ljudi, mi smo youtuberi. Evo tu na stanice ljudi gledaju kako se bilda. Ne, ima parking tamo, ima parking. Znači, to je po kiši no pay, no gain. Da. A ja nisam mogao vjerovat kad sam gledao ono da se ti u šume našao kako su. Ja nisam... Oni što seksodi. Ja sam se krstio, ja nisam mogao vjerovati. Ja gledam i ne vjerujem Bogu. A nema, to je meni sve Zar je tog ima u Zagrebu, jebate? Seksa? Da. Pa ima. Ali nakon na javnom mjestu u šubi. Pa ono nije, ono je u šipražu nekom, sam sam ja tamo izašao. Niko drugi. Vranješ ko Terminator, ne smeta mu kiša, da vatra pada, on bi dizao utege. Tako je. Pa, zato je toliki. Jebi ga miču. Disciplina, samo disciplina. A kako ide ona pjesma, ono Capoeire? A ne znam tu. Ja sam to sve zaboravio, vjeruj mi. Sve sam ja te pjesme zaboravio, iskreno všemu. A šta je Capoeira? Capoeira je... Vrankija, sad moraš opet jebi ga. Da li ima položeno? Nemam položeno zato što sam imao problema s očima i operirao sam oba dvije mrene i imam čak, ne znam da li smijem reći, na svom kanalu. Imam par videa gdje sam iz bolnice snimao, imate klipove tamo gdje sam pričao. Imam problema s očima, kako idem na operaciju i tako svašta nešto. I to je sve prošlo i sad čak imam i naočale, tako da bi mogu... A di si ti one naočale, vidio sam da si dobro postoje. Znam, da, ali znaš šta je stvar, meni samo naočale trebaju za liječnički. Da. Mogu proći. Jeli mene, ja sad u kojoj god firmi sam htio se zaposliti. Ne smijem reći da imam problema s očima jer me niko neće htio zaposliti
pomak mi davaju otkaz, tako da sam ja u biti morao lagat svakoj firmi da sam zdrav, da nemam problema. Čuti da ne bi vidjeli ovi. Ma neće. Ne gledaj, ne skira se. Da, što se njih tiče, oni znaju da imam problema s očima, jer sam ja morao biti iskren na tom liječničkom za tu licencu i rekao sam iskreno, imam problema s očima, tata mi imao srećani prije 3 godine, obolio sam na stres, ovo ono, pijem tablete za stres i tako tlak, ovo ono, i što je i to sam isto objavio i rekao sam da neka stvarno treba biti, vidio sam da se i ti reagirao na to. Da. Mislim, ne znam. A reci ti ljudima, jel imaš ti problema s očima? A imam problema, ali ovako vidim. Ja kad pijem te lijekove za oči, ja vidim bez problema sve i nije mi problem ono. A kad ne pijem te lijekove, ja sam ko biljka. Da. Ne mogu se pomaknuti, gubim imunitet, vid mi slabiji i svašta nešto. To je čak i ta firma Security upućena i rekla, ako vidiš da ti nije dobro, probao si, hvala, doviđenja sa svojim putem i jel, to te to. Da. Oni čak i znaju za to. Tako da. Dobro, znači ti imaš problema s očima. Da. A dobro, svaki ima nešto. Ja imam problema s glavom. Ne imaš. Ne se čuje? Dobro se čuje. Ok, sad čuje. Ajde ti tamo. Ja ne znam ništa. I ti sad, kako bi ti meni pokazao neke vježbe? Pa prvo i osnovno bi ti pokažao vježbu za biceps. Dobro. Znači staneš ovako, izravnaš se i sad ovo. I spustiš. Ali ovako, to. Jel osjetiš? Da, biceps. Bravo. I sad imaš, ovo se zove kocka. Branko. Tu, vanjski. Branko kockica. Ovako. Ovako tu ovako. Tu da kliše, kako bi rekao. Tu. Jel osjetiš? Da, kocku. Bravo. Sad imaš za tric. Okreneš ovako iza. Ovako. Iza skroz. Dobro. I radiš. Ispušiš skroz. Ispustiš. Ispušiš skroz. Ispustiš. Osjetim triceps. Bravo. Dobro. A kaj je za lat? Za ovo? Ima ramena, ima ovo. Ovako. To. Onda imaš ovako. Znači ovo, ovako. Ideš ovako. To ti je za ovo tu. Za ovaj tu. To je za taj. Dobro? Čak mogu bi malo i vježbati, trebam ja i trening napraviti. Evo ti, ajde napravi jedan trening. Evo, ljudi Branko će napraviti jedan trening. Pa to bi ti... Ali to je možda, nemoj dugi trening, nego jedan kraći trening, da oni vide kako ti radiš trening, znači ovako. Neka uključuje biceps, triceps, ramena i ako možeš prsa. Sve je po 2 serije. Ajde i objašnjavaj im. Znači, ovo je sad vježba za biceps. Iako pišu žene za gluteus, ako znaš koju vježbu. Pa imaš radnik, jebi ga. Ne znam da se ovako okrenim, ja mislim gledam mi u guzicu. O, šta pa, neću ti gledat u glavu, guzicu. To ti je iskorak. Aj, ker, tek, nemoj sad lajati. Aha. Stani. To je za guzu. Evo ti Irena. Ima jedna vježba koju, to bi trebalo sa spravom biti, ima vježba ovako, i ovako, nizom. Dobro. To je isto za guzicu. To je za guzice, eto. Da. Pa dobro, nije Vranješ ljudi ne bil da guzice, jebi ga, on je ovako ogroman. Da. Ajde, može, Ko ima već ruku? Pira. Pa ne, ajde, jebi ga sad. Jebi ga, nisam sad trenirao koliko tjedan i po dana. Koji ljudi ima već ruku? Vranješ. Pa može i ovako, jebi ga. Dobro, tu smo. Da, to je to. Donacija. Oj, druže, 100 eura. Pričala si meni
Da sam tvoja sreća Ajmo, pričala Branki. i drugima, da sam ti ljubav najveća, pričala si svima kakav život imaš, al znale su ulice da se s drugim viđaš. Sreću su ipak izmisli nesrećni, da u nešto veruju posle ljubavi, da se zakune. Mogao sam ja da me ni za šta na svetu ni po koju cenu ne bi prodala, da se zakune. Mogao sam to, sad me uspomene stežu, obe ruke vežu i bace na sto. Sve što si pričala, a lagala. Te bra, jel bi se borio ovaj tvoj batica na BFC 2? Viš, sad je dobro kad imam ove dvije. Nije, to je bio baka prase. Seri? Kaže, tebe bi se borio ovaj tvoj na batica na BFC 2. Pa ja sam već imao nešto Dođi. dogovoreno. Bako, hvala puno na 100 eura, ajde. Bako, ja sam već imao nešto dogovoreno sa tvojim ljudima, ali mi nisu ništa odgovorili. Što? Pa ne znam. Bako, daj batu da se boksa. Znaš koliki je? Malo Evo da zaradi ga, da. pare, jebi ga i pare su u pitanju. Misliš da bi dobio? Pa, Jedan onaj, sad svi rade onaj shadow box. Ono. ja sam boksao 2 godine. A? Ja sam boksao 2 godine. Ajde da vidimo. Jebote, da, on je boksu 2 godine, ljudi. Evo ti. Napad nas Kjer. Kjer misli da se tučemo. Dobro? Kako se pravilno drži gard? Ovo. Viš, ovo ti mora biti. Ovako. Malo ovako, spušta. Ovako kužiš. I to da štitiš glavu. I da te ne može niko. Viš. Kada daješ ovo moraš okrenit. Ovako. Ono kao bum. Da. I se moraš štitit. Na to ovo. Da. To je to. Se ispod. Hvala puno baka na 100 eura. Hvala puno baka na 100 eura. S kim ga uparit? To je dobro pitanje. Ne znam. S kim bi mogli mi Vranješa uparit? S onim Markom Čekom. Markom Jackom. Ne znam. O, ne. Udara, vidi ga. Koliko je visok Marko Jack, ljudi? Ko da je bitna visina. Koliko si ti? 100... 164. Ja sam 183. A ne mogu, ja mislim da on malo previsok za tebe. A ne, a znaš šta je kod nas? Stevica! I njega isto bih htio. Stevica! Bravo, čet, Stevica. Pa već sam ja stavio da ga kućuju. Izazvao sam ga Ja ću ti I njega isto, i njega isto. još 1000 eura ako razbiješ česu. Ma nije problem, presrećem ga. Još 1000 eura ako razbije česu. Nije problem, česu prebiti. Ljudi, lajkite On je like. beba, jebi ga. On je beba za mene. Ne zabijavanje. Jao, Rani. Opet. Jebote, pa vi Da je tuga slijepa žena, ne bi došla mi po mraku, da mi šapće tvoje ime. Svi srcu u chat. Svi srcu u chat. Branki je tu jedan od najjačih kontent na Balkanu. Samo jednu želju imam. Majke mi dobriš po Branki. Samo jednu da me mine. Ovo je ples opet. Djecu da ne rađaš nikom, dok ne dođe iz tuđine. Da mi je
živi stara mati za tebe. Da pita me na pragu nemam ja, srce od Bosne veće nema. Trčao prije 360. Sam da namjesti da te ne Čekajte se. Ček da vidim gdje se vidi ovo. Znači, trčimo do kante. A mogli smo i ovdje. Stani. Sad ćemo ovako, ljudi. Aj. Do koje? Prve ili druge kante? A? U prve ili druge kante? Do druge. Ček da zavežam tenisice. Najusno. Zavezam. Čekaj da meni mobitel. Like live. Iako Ja. ne rade lajkovi, lajkajte sve jedno zašto se zna odčepit. Jebo mu pas materi YouTube-u. Čekaj, tamo... Ljudi, primamo oklade. A? Tamo i nazad ili samo do tamo? Do tamo. Znači ona druga kanta. Ček da vidim. Aj. Dođi vamo. Staň tu. Tam da se ne sudari. Dosta Stani. je da mobitel da te ne ispadne u ruci. Ja ću trčati s njim. A sam čast. Jesi spreman? Što, sam bez sad. A kako ćemo 3-4, onda ću ja znat kad treba krenut. Pa još sad i... Trčimo do kraja druge kante. Da, tamo do Ajde. druga kanta. Ali nemoj se zabiti, u mene kanta mi smeta. Ajde, kreneci. 3, 4, sad. Ja, ne mogu ti ja nikak ja tako. Ajde nazad. Ajde. Sad ću ti pred... Ajde, sad ću sam. Ajde, ma ne mogu. Ne mogu, ali... Ne mogu, da nije sad ja za trčanje. Ma tač. Nije to za mene. Ne mogu ja. Ljudi kažu da nije fair, jer se ja znao kad treba krenut. A fer je, ajde, pa brže se, ne mogu ja trčati. Ajde. Ti si rekli, ja ne mogu. Pa kako ja sam isto debel? E pa jevi ga, šta ti kažem. Ma nisi ti debel, ti si taman. A? Svršao sam. Pa ti si... Na djeci sam. Svaka čast. Evo. Evo mi je mail, joj. Nema se baš sjesno. Cimesta. Šta sad? Ne piše njoj na čelu da li je ona slobodna ili... Je li krenio ili jošao? Je li pošao ili došao? Uš kurat, Marek. Moram paziti. E vidiš ti sad. To je problem bodybuilder. Ne može izaći. Nije problem to, nek problem je da ne ogrebem ni njegov auto, ni tvoje. Daj da snimim ovo, molim vas ljudi, molim vas, majke ti vidi Vranješ. Pa ti izađi, pa možeš još, gle koliko, uvuci dupe, ajde. Čekaj, moram ovako. Ti si zaglavio. Nego se pojmi da ti ne više. Neće, ajde, A ovdje da li ti ja uvijek koji nego? možeš naslonit. Da li ti šta ćemo ako ima? Neće pištat, ajde. Ovo je najjače. Pa što ti je Vranješ? Ništa, trebam paziti. Pa už ti si zaglavio sad. Pa jesam ti oštetio. Pa nisi ništa oštetio, nema šta oštetit. Pa ne, ali... Aj, guraj. Ma kaki, ne mogu izaći zapravo. Pa kako? Pa to ti od bušice, nije to od višića. Nije nego guzica mi ne da. I šta sad moram opet auto micat?
Pa ne želim ti ga oštetiti. Ma neš ga oštetiti, izađi samo. Ako ti ja kažem da ga neš oštetiti, neš ga oštetiti. Jesi? Jel zatvoreno? Da. Provjeri još jednom. O, Vranjki. Ljudi, imali smo problema, Vranješ ti je mogu izaći iz auta. Nisam je spjetala. Moj brat nije mogu izaći. Ne, nego bojim se sve da ti ga ne oštetiti. Ma ne ili ga oštetiti? Sigurno. Ma ja. Šta kaže čet? A smiju se 100% su. Pa nek se smiju, Vranjki ospjeh liječi. A kako ćeš ući? Pa evo, to kad ti ćeš da valjda malo je basta. A šta smo mi tu došli? Traži žene. Evo žena, ljudi, žena koliko hoš. Da budem pirat. Samo Vranjki i ja. Vranješ dići automobil, osprobat? A mogao sam dići svoj auto. Onaj tiko od 500 kila sam mogao dići voda. Ali ovaj ima preko ton, tako da 0 bodova. Jedino da je neko dijete ispod da je moje, onda bi mogao ovako. Znaš ko nam je u četu? Ko? To ti je moj veliki brat, Ljatif. O, Ljatife, pa di si braće moj? Jebate, pa tebe nisam. Tebe stalno gledam tamo, nema glavnici. Ljatife! Gledam tamo, nema glavnici. Ljatife! Dobro, znači dizali smo utege, a krusku ne možemo, trčali smo sad, ide dobar kontent danas. Dobar ljudi danas kontent, majke i moje mile. Vranješ i ja smo ga sabili. Još sam da mi ovaj sa iPhone-om uspjela Sad ćemo mi cure tražiti. Mislim ti, ja ne mogu. Da ću te zavoditi. Slušaj, doći ćeš do neke cure i tražit ću Instagram. To moraš. A šta ako je zauzeta ovo? Ako je zauzet, pa nećemo oteti jebote, reći ćeš onda oprosti što smetam. To je tako, mogla je i ona biti zauzeta, ja sam probao. Pa šta? Šta ljudi kažete na tu ideju? Šta ljudi kažu? Pozdrav za sve moje vrane. Pozdrav za Vrane. Kaže, jedini Bog je Vranješ. Znači, čekaj, nisam skonto. Ne, naš bude nisi skonto. Pa ne, pa vjerujem ti. Pa niko ne može skontati, tako kad njemu objasnim. Sam sebe ne kontaš. Da, kontam. Pa ne, znaš šta bi ti ja, evo iskreno bi ti rekao. Ja bi ti iskreno rekao da ne vjerujem. Ali onda bi me ljudi napali, šta ne vjeruješ, ti si šupak, ti si znaš. I onda moram, nije bi ga, znaš, u ime njih, da me ne hejtuju. Da. I on moram pići. Pa ne moraš ti govoriti zbog drugih ljudi. A ima svakakih ljudi. Pa da ima pa. To kod ja napadne nekog zašto je musliman ili ateist. Svako ima pravo vjerovati u šta hoće. To je. Pita ga. Pita ga jel vjeruje u Boga. Evo, Vranješ sad. Evo mi mele, joj. Nema se baš sjesno. Cimesta. Ljudi, sve što su nam mogli zatvoriti su vam zatvorili. Da. Zbog kiše. Aj reci koji sam maler, ljudi. Što misli o Anjavaru? Šta je to? Što misli o Anjavaru? Kako Anjavar? Kažemo, ljudska civilizacija unikat. Jedinstven sistem, centar svega, kontrolisan sistem. Jesi čuo šta je rekao brat Milut?
Nisam uopće skontao šta sam htio reći. Vjeruj mi. Neko zbunjeno pitanje. Hemija, ajvaru. Jel vjeruješ u ajvaru? Kako majvaru, majke? Šta, za jest? Ne, Marko vjeruje, ima ljudi koji su ajvaristi. Aha. Ima je Bog ajvar. Ne, najozbiljno, to nije smiješno. vjerujem. Oni vjeruju u ajvar. Dobro, svako ima svoje, što vjeruje. Priče. Kako onda on? Prvo se pomoli, onda ga pojeli. Tako je? Jel? Da ti kažem. Zamisli to. Jebi ga, ima i toga. Anavar ljudi. Aman i Arabi. Jel vjeruješ u Anamare ljude? Ne vjerujem. Ne. Mislim, ja uopće ne radim nikakve razlike između tih vjera i to. Meni je to sve isto, bitno da se mi svi slažemo i da smo dobri i to je najbitnije. Nebitno ko je, šta je, kud je, odakle je. Branješ? Ovo je za ti. To. Pite za broj. Alo, mala, vidi iPhone. Pite. iPhone. iPhone. A ne čujem. Pa misliš da je o njoj do iPhone-a? Pa većinom to tako ide, jebi ga, ali evo kako od ove ne ide izgleda. Ne, nego ja sam skonto da dosta cura, ja kad držim mobitel, gledam i iPhone kušao ali evo izgleda nije uspjelo ovaj put. Ili ima neke slušalice ili... Misliš da je to? A ja. Počela trčat cura. iPhone. Mislim, ko je ovaj pedofil? Ma ne jebe ta ne zna ti je, Bog te baš. iPhone. Misliš da će da, ali to si u pravu. Ja isto imam curu. Aj pitaj, jel me prati? Trebali smo i pitati, jel me prati? I kao svako ko te prati, Ljatipe, jesi položio? Pitao sam te. Jesi položio? Usto ljudi, ali tu su sve ti Ljatipe. Ti Vranki maloljetne su sve. Da te govorim, kužiš. Kako ćemo mi jebote Vranki? Au, kurac. A ti nisi takav lik, jel da? Nemoj to. Pa što si? Viš kako se raširio Vranki? Viš kako me tamo one cure gledaju. Šta što rekli? Pa gledaju kako sam napusan, vidi ovog malom. Ljudi gledaju kak je napucan Branješ. Kako sam se raširio, jebi ga. Znaš, ljudi nisu navikli to. Ljudi misle sve nam mršavi, tanki. Da. I onda nema, to nije. A to su maloljetne Branješ. Jebote, konj. Izvidite cura. A ti maloljetne krenuo. Ne mogu vjerovati. Branješ, idemo u kut mi, a? Nemoj to. Pozdrav. Branjki opasan, ljudi krenuo je maloljetnice birat, majku mi moja. Sjedi tu Vranki pored mene. Tačao me i to sve. Dobro, i šta je Nuni pričao za tebe? Ja, rekao je kao, šta taj mali kepec, sere ono. A to nije u redu od nas. Majke mi. Ja bih me naponac. Ljudi, jer se čujemo mi. Čujemo. Zamisli da te Nuni proziva da si kepec, kaže. A svi pitaju što si crven? Odnik lijekom. Takve lijeko je potno dijelo sam od sebe. I zato ja dušam tu prati, da se to manje vidi. A će treba i po čelu da pustiš? Izgledao. A da, Marija, To je jebiga. Daj, slikajte nas. Sad će to Ljatif prikazati baki prastu. Ti ajde predstavi se Ljatifu za boks meč. To. Ovo je sad tvoj 5 minuta. Pa evo malo gledaj. Da ne bilo da evo Ljatif. Ljatif je
Ajde. Ljatife, reci baki prasetu da želim učestvovati u ovom BFC-u. Sad što će biti, pripremam se tako da, nek me zna. Mišići malo. Pripremam se, ozbiljno. Idi ovu crnu. A? Ljudi, Branki je bacio pogled na crnkinje. Je bio kad crnki? Volio bi biti jedno. Volio bi to. Znaš kako se kaže, volio bi propati U koga? to probati čokoladu. U čokoladu? Da. Viš da je slatka kad je ljudi. Da. Koga bi htio za protivnika? Pa rekao sam, ili od ovoga, ili Stevicu, ili Marka Čeka, ili ovoga, ili tog Bizu. A šta misliš? Jel bi mogli ti i ja? Slušaj, i onda tipa ja pobjedim, lupam sam. Primjer ti daje. Znači, moka je glavna nagrada. Ako pobjediš je 10.000 eura, a ako izgubiš mislim da je 5. Nije, nego je 5 ako pobjediš, a 1000 eura. Nije do 50. Ma 5, ljudi koliko je bilo? Koliko je bilo? Ma nije Vranki toliko. Siguran. Ljudi koliko je bilo? Ja mislim da mi stalo do 50. A koliko je ljudi? Ako ne lažem. Stevica tamo za tebe vjeruje. 5.000. 5. I kuži, onda ja uzmem 5.000 i dijelimo 3-3. To je bilo pošteno. Tu je tu. Tu je tu. Meni 3000 taman. Taman za vozač. 1000. Dodam nešto malo. Da, pa to ti je tu. Main event su dobili više, bonus su dobili jer su se tako dogovorili. Da, to je to. Kaže Ljatif, ne može on to, on ne može sad ništa, pička, jel da? Ljatif, nemo da ja i ti moramo umeći. Ljatif je dobro ti kaže Klara. Smo svašta splatite ljude, ovo je bio danas live, ali jebi ga. Valjda će se vrati, pisat ću ja ljudi YouTube. Idem izaći van još malo da zagrlim Vranješa. Znači, ljudi, taka je naša sudbina. Tako nam se pisalo. Vranj. Je, Pa jesmo li mi prokleti? nismo. Čekaj da nas vidi. Ovako. Ništa ljudi. Ovo smo je bili ja i moj Vranjki, brat. Nadamo se da će se live vratiti, jebi ga. Ma mora. Jer ovo je bio live, stvarno, boli glava. Jedan od najboljih live-ova na mom kanalu. I spontano, onako smo se zajebavali, družili. Ne znam, hvala tebi, Vranjki. Ništa, hvala tebi, jebi ga. Legendo. Da sam te upoznao. Šta imaš za reći ljudima? Mogu vam reći da je seriju super, pratite ga na svim društvenim mrežama i uživajte. Dečko je stvarno uživo, dobar, korektan, pravi youtuber, stvarno se trudi. I nemojte mu samo 100 eura, dajte mu i preko 100 eura. 200. Pa dobro, I 300 da može kupiti novi. 300 skoro. Pa da li treba kupiti novu... Da će Bog. Tako da. Ništa, Vranjki. Ništa, hvala. Hvala ti puno ljudi, Vranjki ide. Mašite Vranjkiju, evo ga Vranjkeza. Pa se čuje, pa ništa, vidjet ćemo možda da još snimamo nešto, čućemo se. Može. Ajde Vranjki, ajde. Ivo od ovog live-a. Ljudi, stavit ću sad ovako malo, neće vam biti full screen, ali dobro je. Ovaj live je bio jedan od boljih live-ova, majke mi moje mile. I Vranjki mi je bio baš legenda, bez obzira. Baš je onako bio gas Vranjki. Ne znam, iskreno ne znam šta bi vam rekao. Jako